Grigorije Palama, veliki duhovnik, savremenik našeg cara Dušana Silnog, i na njegov praznik uvek se čita žitije gde se vrlo često čuju reči Servus Vasiljas Dusan. Dakle, radi se o caru Dušanu, koji je bio velika podrška Grigoriju Palami, a naravno Grigorija Palama bio je velika duhovna podrška našem najmoćnijem vladaru u istoriji. Dakle, u pitanju je 14. vek. Hvala, brate. Ovde su mošti, ovde je ikona Presvete Bogorodice i ikona Svetog Grigorija Palama. Ovde su mošti unutra Svetog Grigorija Palame,